Jeste. Na Nadi ulicu. Na Nadi ulicu, ako znam gdje je. Znam, dole je blizu. Gdje je sad Jadrano najnamješta? Ja, ja. Ovaj ti je imao folčku, ja to ga ga. Čuje. Navraću na pivu. I dođe i... jednom kad, mama daj pivu, rekao ovaj neće mama, biti. Mama daj sigur. Jednu pivu, ja to ugrivo. Ona mlada, ja već bio momčina, 26 godina. Morao je, evo, kako je. Imao bubu, onu bubetnu, žrabu staru. Jel se voli onako malo, u, znaš? U Zencu išao na posao 6,5 godina. Čuješ, šta se radi o Zencu? Ajde, idite, ićemo vamo gore malo šetati. Ajde tam na čistinu, zapijećeš neku. Evo, ovdje ćemo. Ja uvijek volim šetat, njivom i razgovarat, ne znam zbog čega, nekako mi baš prirodno. I tu ti je on, sraćao. Ja sraćao sa svojim kolegama, da nam po jednu, piva se pila i onda najviše, rijetko kad konjak, ali eto piva. I tako ona bila u prodavnici, radila. Reci još pravo. Evo ti ćeš nadovezat na to dok on samo ispriča ovo svoje otprilike. Reci mi šta si radio dole u željezu? Na montažna firma iz Gornjeg Vakufa, Tom Gornji Vakuf se zvalo. Aha, ali i danas dan ona ima gore. Ima i sad još postoja. I veliš dole sve u ljepotcu zagledao? Dole sam je našao i to tako. To sam ja sredila, on skurče, mama. Lećeš ti meni. Nemoj tako lajat. Moj tako lajat, dječe. Jel uvijek pako je bila za Afrikana? Ja šta, uvijek. Ozbiljno. Uvijek, 9 italijanski jezika govori. On mi izgleda veselja. Jes. Vesela je, vesela. Mi, šta ti kažeš, Milofinka, ona, evo ja se vamo. Malo prebacivati lijeva, desno. Šta se ti tila nadovezat na to kad kažeš za prodavnicu? Ja uvijek prala, Nela, znaš, kostarinska cura. A veli, ova čestita, lopo, protišnjao sve, opet je se mislio, znaš. A ja sam lopo bila, uvijek imala rezerve, jer ti to, ako ovaj... Ne, vidim, ovaj ga volio. Oni, džava. Dođe, mama, daj ti... Žensko ili pivu sam volio? Ma više si žensko volio. I dalje? Ništa, ja, ajde, dođe. Jednom dođe, cipele raskrpčan, nije se sredio. Aj, reko, kući pa fino sredi dođe. E, nešće, kaj ni dođe. Hoćemo izaći malo u hotel. Nadudlio se, nije, ne daš. Kod tebe ne daješ, ti dođe drugi. I kasnije, ali ja stvarno srećam, onda on, znaš, dođe, on i frar, on sad misle, ja, daj malo, piju na vresu, no mrro. Aj, na veresu je se pio? Ja, nisu oni. Aha, nisu oni, a znalo je se nekad. On je imao para, bakištu, ali je volio ovo, ne. Ali eto sad ne voli me, se čini više. Ma ne mora, šta će voliti? Misliš da ne mora više? Popit. Pa ja. Pa mora. E, i? Ništa, i tamo, i vamo. Bio je on, ono, znaš, koji je zagrijan, ali bio je nekakav. Atorni malo. Atorni. Što ška da on znao mene napio se prođe, ja idem peš, što mene pozna, promaši me. O, Slavka ne bog te. Ili nije poznao ili namjerno ko fol? Bila mi na bubi slaba svjetla, pa nisam osvjetljavala dobra i zato nije... Znaš, i? Ništa, ajde. Oćemo, loćemo, ajde, zasvije to givu, ajmo. Kući, mami, tu i baba, didan, ovaj... Bez svadbe, bez dobrove brova, da vidimo... Jel ti žao što nisi pravila svadbu? Ma kako će mi biti žao, starci nisu mogli, nema ni kuće, ni prostora, šta žba? I sad se prave i samo na gustu da izvineš, padaj. Dignu kredit, izbroji koverta, kaj je, mate, nije niko dao. Nije dao, ali saber se, prije toga napravi bilans. Jest, suma sumaru. Šta ćeš? Ti, šta bude... Koliko je vas djece u kući bilo? Nas. Ja. Kod moje matere je bilo destaro. A ti maj, destaro djece. Pa prije su imali tako, tako puno djece. Gledaj sad ovo, Slavka. Jebiga, nije bilo svjetla. Misliš svijeca Marto sam? Šta li je to, ja ne znam, a? Šta ti vam, prije su djeca gledala roditelje, sad ti djete ko komši. Evo. Misliš? Pa prije su djeca osnovno nas bili roditelji na djecu. Pa, ja što, kaj, sad je čovjeka straj i ostart. Strate je normalno, sam te spraši, udom i jebi da jedu. O dobro, neće to biti tako kod tebe. Ne kažem ja da neće, ali bolje je da oni mogu meni platiti, neka meni u dom. Jel da? Jer... E šta ćemo sa Slavkanom onda? Hoćemo i njega morat povest zajedno tamo. On je vrak da ćemo skupaj u dom bak. Pa šta? Ja ću njega preparirat. Što? Od penzije? Ujuboti penziju kad moj, koji moja. Pa ja što kažeš, ako... Mala. Pa što ga preparirati onda?
Pa da mi ne umre nikad. A da ga uvijek imaš sasvim. Jer je majster. Dobar majster. U čemu? U svemu. Ozbiljno. U svemu. Slavkare, ova te gospođa samo fali vam. A šta će bilo... To mi nije omašljen jedan posao. Ozbiljno. On će napraviti tebe od želje za sad. Koliko djece imate vi? Dva sina imam, čerku. Mi to zovemo vanbračnu, u ratu je napravio, ne znam kada. To sam u ratu dobio. Ratno djete. Kad je pripala se, ja stuku. Koliko ste dugo u braku, nisam pitan. 42. godina. O, pa dugo onda, ipak. Ja smo. Pa. Kako je bilo, ajmo gore malo do ove njive. Kako je bilo protutnjati 42 godine, brak? Super smo, živlobo je radili. Kuću, nije bilo belaja, Joni. Čuj. Pa dobro, pokonkamo se ja i on, ali jutro je pametnije od noći. Jel ve? Dobro, bilo, šta, nikad nismo bolje, sad teško živi. Što sad? Dijete mi, peta godina, sad će magistrirati. Ali šta ćemo mi od dvije mirovne dijete u Sarajevo? Ništa. Mi moramo razvući. Ja kad dođem tebi, tamo ja vozila pet riječa stručnog, ali ne mogu, ja moram jednu. Nije. Ma ja dok pošalješ svima. Ne, kad sve ono. Jo, sve kad staviš. E, sad zahvaljujući ovaj mali što u Njemačkoj pogura, uspije. Što ti kažeš na ovu Njemačku, sve ode? Šta je to tvoje viđenje? Moje viđenje da bi ja sad otišla. Ozbiljno. E, sad bi otišla. Sad. Iz isti stup. Jer, što? Pa zato što me psiha ubio. Ne možeš sebi priuštiti mjesečno da kupiš osnovnu neku. Naprimjer, ja sam imala rak i preživla. I šta sad, šta je meni uzeti vitamina svaki mjesec? 50 maraka ja ne mogu ni za 10. To osnovca. Ja, što kaže, to nije luksuz. Govori, eno na IG je 132, on je 108 maraka. Ja ga, ko? Ja ga mogu kupiti. Nema teorije da ga kupiš. Samo tora. Šta ćemo mi sa 600? Šta 700 maraka? Da, djete ti 500, šta ćeš? I ja. Slokane, da nazdravio malo, pošto sam ja. Ali ona će sad, u kratkoj ja. Majici da... Dobra ova rakija. To sam ja zašnjirala, brko, za fal Bogu, ovo malo što je došao, a ti popio. Misliš da volić? Pa, daj koliko? Ti brke, ostalo ću ko što dobije. Koliko čvakne brko dneva? Nemoš sad, puno oslabio je, nemoš. Manio sam i ja. Ali Roko je dozornjak. Ozbiljno. A Roko je brko, tamo. Jesam. Gaj, one ruže, a tamo... Nemoj mi govori da je bio i uzijanče. Fina, ona, tamo one... Nemoj mi to govori, ajmo gore na Uravan. A kak je to? Časnije nije znao ni svećenik, ali konobarca je znao. Au, pa kako ti gledala na to? Jeste ljutla? Nisam radila, djeci imala, nisam imala vremena. Šta je to, ja sam radila u firmu. Ma prijašnje ove žene su, men se čini, više razumijevala, imala razumijevanja za ove ljude, što su volile kafane, konobarce. Nisam mi imala, kad se raspravlja, to vi je sad čitav dan na internetu, ne vrati ćete pricne i jebi svoj. Morala otići posao i... Ode mami bogati. A nekde jebila je mama, ako imamo mamo, što ima kod će. Ode mami bogati. Morala je rad, morala djecu baviti. Ja, očila mami kad i ponila ono što ima. Ja. I ona je penziju zaradila. Dobro što ti, Slavkane, sad jel te doda kakva ženska, eto, na Facebook ti možda je vjerovatno pratiš ja. To. Odmah rasta brak, kako je ova? Kako li da odeš tamo negdje? Sad je zamjena polova, sad žene odaju ljudi u kući. Misliš da je tako vrijeme došlo? A, većina je. Ajde, ma i to je sramota, buk. Zašto ja nisam imala vremena, ja moram djecu pokupiti od žene u 3 sata, tačno. A on kod gele, ma je. Idem ja jednom s posla na okuka nas. Ne gledam da je on pridonom pirti, on će sa peja držao, zna. Detalji. Evo te, ja čekam bus, najde onaj Mustafa šofir, ne znaš ti njega. Ja, starije. Kajbo na kući, ono ti ga kao ona se žabetna njegova raspućala. Ja u kafanu, on za stolom spava. Evo, čija si ti mala, ma piske, ma crne. Lapolje. Ništa on ne doživljao. Uzmijem. Ma ja, kuć. Slavkane, šta je ti na to? Ja došla doma, sta on prođe kraj mene, nije me ni poznao. Ja sad moram vrat ponovo na oku da on mene vidi, da stojim i da me pokupi. Ja. A ti si ona čvrsta žena bila. Sad ti ja kažem, ja sam djecu uzela za svijet. Da nije slušala, ja bi to mijenio. Čuj ovo što ja kaže. Ja mogu promijeniti njega, ali ne mogu djeci. Ja. Ajde. Svataš? Jer svati sad, evo. Slušao se muško, a sad se slušaju žene. Sad evo i udovica ima ko. Treba zamijeniti. On je mene bolje slušao će jedno djete. Jesi on? Ko? Ajde. Da, nije valjalo, promijenila bi ga. Bilo je malo,
Jedino to mi nije jasno, razumiješ? Znamo se ko je gazda kuće. Uvijek je bilo čovjek kako pije da i valja. Isto što onaj kaže, ko je u sirotni živio i valja. Jel da, baš tako. I da te pitam, ti si mi vidim baš vesela, nasmijana. Ko je još bio iz tvoje familije tako? Onako ti mi izgledaš vragolasta, sestru pozitivno. Sestru imam u Americi zajebana, sad bi te skinula, izula bi te ispatila. To je, to na jednu bijeljni, sjenu, a ja sam vrag nad vragom. I ja sam bila majmu na stolu, fešta se završi. Jer ja sam tako, dogod sam, pa ja ne bi se ni izvukla možda da nisam ovako bila optimistična. Pa evo sad, baš to kad spomenula da se u stvari rak bolovala, kako si ga izliječila? Ja sam samo rekla, kad je meni doktor rekao, ajde, rekao, bolan kolišnji, on vidi mene koliko sam. A jesi, kaže, i velika u te 50 kila. Onaj gore ja, šta će biti nek budi? Ništa. Ćao, sve što sam znala prirodno, ja, eto, 9. godina. Sad ne znaš, ti ti od čega si izlječila, faktički? Kad si ti možda prirodno pa, i... Pa ne, nisam morala. Vraćenju bilo. Znaš, ja nisam imala sve terapije, nije to bilo puno, a to je bilo na vrijeme. To ti je bilo na glasnici ko bi berovo zrno sad. A sreća kao je na desnoj glasnici. A oni su to sklonili, odzračili i... Ajde, hvala. Nikad ja nisam rekla, ja imam to. No, ja odu dalje. Pita mene, doktor, piješ čaj? Pijem, rekao, šljivovi. A boga, ti si vraka, žena. I... Čega? A rekao, neću ti ja čaj popiti, ja ću popiti konjak. A ti što pogodio, pogodio si, znaš šta. Ma ja što kažem. Ali eto ima tu malo i Božje volje. Ma naravno, a i psihije. Psiha je najjača. Psiha će tebe oboriti da te ništa ne boli. I, gledaj ti ovih glumaca. Ovaj, milione ima, bacio se s balkona, ovu, onu. Ovog tjedan vamo sirotnja kopa, ore. Pa to su kukavce ljudi. Znaš šta, ono je teško se naučiti na dobro. Mi smo živli ko lorda. Mi smo se vozali i trošili vikendom od osadiš. A sad ne možeš nikad trebaš. Moraš na olovku, možeš. Stvarno. Ja? Hemš. Na sto, na sto. Jel, koliko je se često puta išlo na more? Gdje te odveo nešto što ti je ostalo sjećanje? Odveo me, ah, da ti ne kažem. Ozbiljno? Nismo išli na more. Ja sam ja išla bez njega na more, sa ovom čerkom. Ali on nije volio more. On otišao jednom pobjegu. O, što to, Slavka? Imaju najveć poljstvo. Jebo ti bar, daj ti bamo. A znaš šta, ovaj, nije onda smo mi pravili kuću onda. Znaš šta, i prvo smo tamo u pokojnog Dragana, pa pravi sebi. Djeca se plačala, ali smo živili super. Ja, onaj sistem, ja bi umrla sutra za onaj sistem, pa kako god hoće ko nek nosi sutra. Mi smo živili ko lorda. Snimali smo puno ljudi i svak mi isto govori Titin sistem samo tako. Stražar je mogao na more, sad ne može. Ne more ni unovi travnik. Ko ima čape i to je. Kako ćemo sad nazvati? A radili smo 60 i nešto godina, 65. Znači, nije svaka godina mirovni ni desmara. Onda je bolje bilo pametnije da je čovjek znao postavljati na štednu knjižicu. A da smo mi imali da damo za ove što švercaju penzioneri, 10.000 mi dobili imi, ali ne možda dobit ćeš. Yeah. Što su kupovali, ma daj, zna budala. Slavka ne živio, da nam ne izlapi. Yeah. E, brate, hvala ti na ovoj rači. Ma ne, ne. Baš je dobra, ovaj, em pozitivna priča, em pozitivna i ova... Samo u mene, da mene čuje sin moj ovdje, ja reklim, on sve sa svojom, samo. Šta? Zašto? Kad ja kažem da onaj sistem valio, sine, ne imaš pojma, bolam. Ma on je mlad, bo, onaj, šta on zna kako je bilo prije? Ja im kažem, sine, pojma ne imaš. Pojma. O nama je bilo super. A reci mi, najljepši trenutak, evo, za ovih 42 godine braka. Sada ti je ostala onako slikovito da kaje, kad ne da mi je... Kad je sin pravio svadbu i ženio se, to je gorlo. Ne, ovo je zezat. Ne, koji ne. Sin? Ova što je u Njemačku, jedno 500 zvanica smo imali. On ima jedan nadimak, kako on govori? Guza. Guza, otkud Guza? On, to ne znam, ima zdal Guza i Čun. Guza i Čun. Ja, ovaj, taj nadimak od Ilija Guzna bio onaj neki reporter na televiziji. I kako mu bilo i bilo ime Ilija, tako i njemu nadali. Nek se zove Guza, Guzna. Aha, i Guza i Čuna na kraju. Ja, Bojan je dobio Čuna, ko zna kako je ga to prošlo. Bojan, ja znaš možda, možda je na tatu. A što je se on sklonuo? Što ga nije zvao? Pa on vjerovatno radi. Vjerovatno radi. Ima policija. Koja?
Misliš žena? Ma nije, otišao je možda rat, nije. Pa nije to? Enom u auto tamo, ja mislim. O to, na policiju što si... Trebalo ga malo zovniti, ali ne. Ona, jel ljuta, gospođa? Pa nije, ja nije sam ljuta, ali ona je ljuta. Ozbiljno. Nije ljuta. A je zato... Isto paprika. Vrše komašina. Ču što kaže Slavka, isto paprika. Nije ljuta, a ali isto paprika. A znaš šta, ti nisi ljuta, ali si, ti šut, to šute i ujedaju. Jel'e? Gde ti mene reci? Ja ti brkove nosiš. Onaj, šta mu znači ovi brkovi? Šta ti misliš? Pa tu uvijek su brkovi govorili o obrazu nešto, ja ne znam. Ja? E, Slavkane. Ja nisam izgubio obraz, što vi mislite, ne, nego to su brkovi od mladi dana. Od poštenja. E, znaš šta sam onaj, prošli put kad smo bili jednom u selu ovde, i ovaj, čuo sam, ali mi nije ovaj do kraja ispričao, da je nekome smrzla rakija na tavanu. Gde mi ispričaj tu? Kome je to smrzla rakija? Mora sam fišću. Nije. Smrzla jest. Kod Amđe Stipelje, mi ga zvali Stipelje, a Stjepan mu je ime, kod njega je smrzla na rakija na tavanu. Trina se zvala Tončka, on kaže, aj donesi, ona u gore se popila na tavan, rakija smrznula. To je meka bila toliko da je smrzla, eto. Znači, koliko stepeni bila, jest. To je ono prija kaže. To je živa istina. I znam gdje još kod Ive Topalovića, ispod Graca, što ima kuću, što Estriš, Antin, Čača i nju. Kod njega, on me nedavno ga ja posjetio, trebao mi nešto poslovno i ja posjetio s jednim kolegom i on nama priča, kad se otkralo, došlo proljeće, otkralo se, ono počelo kapati od odgovorno neke šerpice, neke podbacivo i pio. To je isto, to je živa istina. Pa to je to, prija bilo kaže, popili 30 litara rakije. Ja. Ali je problem popiti rakije 30 litara. Bila meka, rakija se zvala meka 28 stepeni i bila ljuta 32 stepena. To je te rakije bile. I morala je ona meka na smrzni, još ako je slabiju vadio. Ja. Nema od nje ništa. Pa ja što... Ne vlja ni za obloge, kamo za... Ni za prozora. To, možda za prozora. E, nije, kažeš ti meni desetero djece vas je bilo. Da. Kako je bilo to desetero djece? Gdje ste bili svi? Ispričaj mi to svoje djetinjstvo malo. Mater sve odranula bez struje i vode u kući. Nemoj to. Sve. Svi bili zdravi, nikad nije imao niko kartona. Imaš braće? Imala sam, ali mi umrlo za... Za ovo. Nas je bilo desetero, moje familje. Ovo, posle rata umrlo mi je čet prije rata jedan, samo još jednog imam brata, imala sam šestorcu. Gdje je on sad? U Beogradu. On je bio nekad vojno lice, sad je... On je bio nekad u Pinku, u BH, Jovo Stanišić. Direktor. A inače on doktorirao nauke u njemu, onoj Americi bila, on je baš bio. Baš pametan. Pa bio vojno lice, nisu mogli starci školovati, onda je, tada je prije bila opština, spremi dijeta koji je dobar učenik u vojnu školu. Ne mi ništa. Svašta. Koliko je to bilo prije i dobro i jako? Oni dođu, opština svega ga obuče da ima i karta do Sarajeva, sve ispraća, i fešta, sve država plaća. Jer starci nisu mogli. I kaže, nije valjao onaj sistem. Jes. A sad kad ja sam se sjebala, opravila dvije mašine veša. Pa Bog tu sro, šta se sjevala kad je mašina prava? Šta? Šta? Ja. Sušilca, osuši. Prije metla udri ribača četka. O, sad nima ribači četke, nikad se farmi jer krivaju bubni u mašinu, poderuju se, poderuju. Pa ja mislim da ove današnje mlade ne znaju kako ribača četke izgleda. Konta, zašto je tu? A znaš, tako ne zna cijen trud, ne zna cijen ni. Znaš, desetero djeci je bez struje. Aj sad nema struje, ruka. Svi zovu elektro... Hoće da ga dignu u vis. Vode puštaju, zalivaju i kompire da mogu kad nestane. Šta je, zove se. Samo da, mislim, desetero kant, nismo imali struje. I svi smo završili srednju školu. Ja sam završila u Zenci trgovačku 75. Nema ovce, čuvaj, piši. Kad se smrkne Lampovića, svi u nas stara odrano. I da te pitam, ovako vidim da si veseljak. Jesi ti volio zapjevati ikad išta? Nikad se gasla nisam. Nemoj to. Ali sad ne mogu zato što sam to operirao. Sad si opersala grlo. Jesam. Koja ti je bila onako? Nad izvorom vrba se nagnu. O, pa to je i moja pjesma. O, pa ja i ti smo onda slične bećare. Jesam.
Je li ko svirao od ove tvoje uže familije? Jest brat, ali umro mi, on je svirao harmoniku. Umro je, bio 58. godište, umro je prije 2 godine. Ali mi smo išli po onim selo veselo. Uš, una doba. Takmičili se i ja sam išla po tim i dobijem nagradu, na primjer. Danas je u Bučićima, sutra u Rankovićima, sve, a sad to nema ništa više. Šta ti je žao što nisi stigla? Te ja znam, ja mislim da sam sve stigla. Ozbiljno. Sam je bio cilj da su djeca zdrava, živa, ništa drugo. A prokleta nisam nikad bila ni za materijalnim žudla. Samo za nekim normalnim. I što nema sad druženja, niko nikom. Ije, šta je ovo ušlo ovako? Kad ti pogledaš, ti više ne možeš čut muziku ispred kuće. A znaš šta je? Sad onaj ko nije išao ni u školu, on je na Facebooku. I njemu tamo svi tračevi, nema potrebe ići u selo. Misliš da je to? Oj, nego šta? Kad kada sve znam, ne izlazim iz kuće. Pa, eto, eto. Da li je ovaj internet pokvario ove ljude? Jest. A? Ajde, ja sam ovde se udala 78. i bake su. Bolje već sad ove mlade što se dvije. Pa niko nikom, evo ja gledam i kod nas u selu. Niko. Kod kome je dolazi, no, niko odlazi. Evo na kraj naše priče, imate li koga pozdraviti? S tim da će vas gledat vjerovatno cijeli svijet koji svaki video. Sestru imaš u Americi, da. Čuo sam. Da. U stvari rekla si. Ono što sve. Svi koji budu gledali. Familiju, svi koji.